Dobro veče, vredni radni, pomalo pošteni narode Balkana i dijaspora. Ima vrednih, to ćete vrlo brzo i saznati. Ima i sporih. Tako je, oni su i dalje vredni. Oni su dalje vredni do 10. Ne zaustavljaju se. Od 10 do 10. Od 10 do 10? 10 do 10. To je dobro radno vreme. Da. I dobro radno vreme, od 10 do 10, da. Srednje evropsko. A posle 10? Posle 10 idemo u kafanu. Normalno, tako je. Tako je. Tijana, kad ćeš ti nas, mene i Kendija, povesti u kafanu da vide malo ljudi neki... Pa vidi, ja subotu. Subotu. Ja sam u subotu. Mi ne možemo subotu. Ali subotom smo mi zauzeti, znaš, imamo onu emisiju. Pa ja sutra radim drugu smenu u salonu. I tamo ću se sredim. Budiš ti u salonu, radiš, a? Radim, kako ne, pomažem im, radim, svaki dan sam tamo. Šta ja dođem sad lupom da, ne znam, se ošišam? Pa ne, samo ženski, jel? Samo ženski je salon. Dobro, onda dođe Kendi da se... Dobro, dođem jako. To sam ja mogu, brate, realno. Ti možeš da se feniraš. Dosta jako, dobro. 0677-300-300, imamo jedno neki onako presedan uključenje, jedno lepo, da čujemo ko je sa nama, halo. Dobro veče, želimo kome? Dobro veče! Koko i ti, izvolite. Ajmo, jedna po jedna, znaš, mislim... Rekli su koko i ti, izvolite. Koko? Koko da? Koliko si ti? Šta radite? Direktore, kako si nam? Evo, super, ili ima posla? Ima, direktore, ne sumnja, je. Jeste mi zaradila sutra za izlazak, dovoljno? Biće i malo više preko izlazka. Ajde ovako sad iskreno, dakle, ko nije skapirao, ovo su devojke i javljaju se direktno iz Tijaninog salona, tako? Tako je, da. Najboljeg u gradu. Tako je, najboljeg u gradu. Koliko i ti? Koliko i ti, ili tako? Da. Devojke, aj ovako, kakva je Tijana kao šef? To je najbolji direktor na svetu. Ja, ne. A sad iskreno? Ne ložite se, neće vam povećati platu. Pa stvarno, nema boljeg direktora od nje. Eto, čuš. To je tačno. Jel treba sekretarica neka? Marija je sekretarica. Imamo sekretarica. Imamo sekretarica, imamo šefa, sekretarica, sve imamo. Sve imamo. Ali kad je, znaš, vidi, tamo je atmosfera najbolje u salonu, verujem. Jel da? Da, tamo niko nije nam regođen, sve je super. Dođe kod nas, došli smo na kafu kukola. Znaš kako nam je super. Dođite i vi. Hoću. Imajte emisiju kod nas. Zašto da ne? Može. Zašto da ne? Mogu da uradim, šta mogu da uradim ja tamo? Može da se penira brada. Pa nisam, ne gotivim. Pa ima solarium. Što ne gotiviš, najbolji solarium. Mogu da uradim neki tretman nešto. Za facu. Da budem lepši. Jel može to? Pa ne može. Ako to napraviš... To ne može. Ako to napraviš, onda je... Slušaj, zato kupi FaceApp aplikaciju. Dobro, ne može da ide po gradu sa FaceAppom, kao evo gledaj mi na FaceApp. Dobro, FaceApp ima i video i slike, samo može da se vidi. Marija, jesi na telefonu, jesi? Jesam, tu sam. E, dobro. Ajde ovako, ne, ali bez zezanja sad, kakva je Tijana, dođe nekad pa ono maltretira? Pa reci iskreno. Ne, nikad, stvarno. To laže. A daj, nikad nije nervozna, kao znaš, dođe nešto je se desilo drugo i onda vas okrivi, kao zašto je ovo tu. Nije, ne, nego je nešto ako ja samo uđem i problem je uvek najveće ako vidim nešto prljavo. Da, to, zapravo, problem je kad se uđe, a bude prljavo. Ne, to se ne dešava redko kada, ali ono, bude, vidi tamo paučine, to je, to se nekad desi, ali... Dobro, ako se dugo ne ulazi, onda bude i paučine. Kako si ti? Znači, bolje sam čutala da nisam dugo mi darisala. Marija, ajde ovako, jel me čuješ? Znači, mi smo malo prije komentarisali da kao, verovatno, u salonima se dosta prati, mislim, dosta komentariše zadruge kad dođu devojke, one se tu opuste, rade šta treba da rade. Vi znate najbolje i najiskrenije glas naroda. Lifting je, peeling je, čuda ovo, ono, i onda verovatno kao, e, da li je moguće da ovaj car i ova Dalila i Dejan i tako. Ko se najviše komentariše, koga vi gotivite iz zadruge, koga ne gotivite, šta je vama neka onako, šta biste, eto, vi nama sad rekli? Ne komentarišemo zadrugu, niti je gledamo, e? Što lažeš bi? Daj! Pa mi smo snimali salon, idemo ušli tamo, ono ide. Marija, peći put u emisiju, da posroji sve, kao nas u salonu. Direktor zna da to ne gledamo i ne komentarišemo. Dobro, ajde onda Andreja neka priča. Andreja, ajde, opleti. Andreja! Sada, volim te još. Ne, Andreja, neću da komentariš zadrugu. Ja sam se javila sa Marom da komentarišemo tebi, da kažemo kakav si direktor i da im kažemo ne može ti niko ništa jača si od sudbine. Ljubavi moja! Mogu samo da te mrze oni što te ne vole. Dobro, idemo! Imaš puno pozdrava od svoje Zoletice, Raketice, ljubavi, najlepša. Evo i Zole se javila, ljubi vas, gledajte me. Volimo vas, ostanite. Čekajte me, brzo ću, gladna sam, da znate. Ostanite uz Red TV. Stiže kilo pečenja. Tako je. Stiže kupu salata.
Ćao, devojke, hvala vam što su uključile. Ćao. Da, Tijena, možda devojke kažu kao ne gledaju, mada ja nešto znaš sumnjam. Kako? Nema veze. Ne vole da se mešaju, neće da komentarišu, da ne bi nešto rekle što ne treba, kulturne su i neće to što ko nas dolaze u salon, devojke koje podržavaju Dalilu, koje podržavaju ovo, koje podržavaju onog. I sad da se to ne bi mešalo, okay. Da kapiraš. Ti si rekla, nešto ako da, generalno dele moje mišljenje sve što... Zato što smo mi kao neka... Normalno, kako da ne dele? Zamisli, kaže šefu da nije... Da, evo, čuli smo koliko dele, mi se čitaju sa papira kao ona je najbolja. Nije, tako, stvarno imamo neki... Mi smo kao neka mala porodica i stvarno se slažemo i radimo i svaka od njih radi kao da je njihovo. Tako da ih mnogo volim i ona... Bukvalno ne bi znala šta bi bez njih.